Ovde smo svi zajedno bili pre 7 dana, videli probleme koje postoje, rekli šta možemo ljudima da rešimo vrlo iskreno, bez ikakvih laži i prevara, rekli da možemo da uradimo kanalizaciju, imamo projekat kad se ovde završi ovaj deo tunela na obilaznici, počinje da se radi kanalizacija, asfaltiramo ovu ulicu i kuće koje su zbog klizišta oštećene, zbog ovih svih radova, da ljudima isplatimo štetu koja je tu načinjena. I ja mislim da je to pravi način kako treba da komuniciramo sa građanima, da vidimo, da nas zovu, da kažu ovde je problem, napišu peticiju, kažu nama treba to i to, a ako ljudi traže, ako imate maltene 100% svih da kažu isto, to se retko dešava u Srbiji, ali ako svi kažu to je nešto sigurno što treba. To što treba mora da se uradi. Mi smo danas ovde mogli da rešimo, ovde postoje kolektori za kanalizaciju vrlo blizu, pa možemo da rešimo, negde u Beogradu kanalizaciju da bi rešavali, prvo pravimo kolektore, to je ono što ja kažem, ja mogu da obećam da ćemo mi u 4 godine imamo svaku asfaltiranu ulicu i svuda osvetljenje i da ćemo prepoloviti ljudi koji nema kanalizaciju, a kad bih rekao će svaki građanin Beograda dobiti u 4 godine, ja bih slagao. Ali će to biti prioritet i rešavat ćemo vrlo sistemski i mislim da ćemo moći da kažemo za 4 godine pola, a onda da završimo zaista ceo Beograd dobije kanalizaciju. Mislim da je 21. vek, da je čak malo i žalosno pričamo o takvim stvarima, ali tu smo gde smo, idemo da rešavamo probleme. Ovde će 1. jula se završavaju radovi. Evo, tu su ljudi koji rade, 1. jula bi trebalo, koliko su meni rekli, da se ovo polako privodi kraju na obilaznici, tad mogu da počne radovi kanalizacije. Septembar, oktobar će imati glavne vodove, a onda ide sekundarna kanalizacija po kućama uz drenažu ovog terena, poprima još malo da se klizište zaustavi zauvek.